Vratit ćemo agrarni budžet na onaj nivo koji je bio dok smo bili na vlasti, osnaživat ćemo srpsko selo, žensko preduzetništvo, pokušat ćemo da vratimo mlade na selo tako što ćemo vršiti edukacije, subvencionisati i u finansijskom i u robnom delu za početak proizvodnje organske hrane, pomoći im da se udružuju i da plasiraju svoje poljoprivredne proizvode.